ključeve, kupi ključeve. Jel sad otvaraš? Otvorit ću 20, može. To. 20 kjeva, bratski moj. Ajmo. Aj, hoćemo po jednu. Ne, nemoj, ajde. Da, po jednu. Gledajte 10 po 10, ajde. Okej. Okay. Cringe, dalje. Ajmo dalje. Brate, otvori onu jaču, alo, imaš dve, one jače. Otvorit ću jaču. Tebra, ovo je dobro si krenuo, ajmo dalje. Tebra, mogu sam malo jače da krenu. Open tu, dve od jednom. E, trti tu, bat. Dobro. Neš jače, dobro te broj skin je iskreno fucking nice. Dobar skin, brat, možeš prestiž da uzmaš. Large skin, okay. Iz 2015. Burad. Ajmo dalje. 5 minuta. Graceful Phoenix Serafin, brate. Oh, ne, pevačica, da mi svira na uvce, ba to. Što te naš kako kao, Bužljac, si dobar? Otvori 10 od jednom. 10 open, open 10. Ajde. To, daj mi Ines, bre. Daj mi to, bre. Kazix, njesra. Sindra. Jinx. Da. Tebe, eđu dobijem 17 heroja, brate. Ne, zjače. Dalje, možete voli igrica, klošare. Okej. Ovo je nice zapravo. Ti čovek, lagana priča. Okej. Ajmo dalje. Tata Morgan. Tebra, ovo je najgoreski nikad. Da. Kurazno, igrica je ovo najgoreski. Tebra, naš da me igrica ne voli, majke mi, brate. Ne volim nija nju. Neko morala da daje i tebi dala. Ne, slušaj, barem je, brate, obostrano, majke mi. Ajde, otvori. Te, znaš da nisam dobio ni jedan, brate, ovaj. Nisam dobio ni jedan gemstone, najjač. Još 6 od kutija, open 6, to to. Darius, neš jače. Dobro ti ide sa čempionima, znaš? Ne, jače! Tera, ako je sljedeći heroj, jebeš mi materijal, majke mi. Dobre, ali je zato skin ko je ono Mickey Mouse. Tera, bolje heroje da mi je dalo. Bolje heroje da mi je dalo. Buka. Au, koja krtica od skina, kurenti. Okej, ovo je nice. Ovo je najbolje sad što je dobi. Ovo je možda najbolje čak. Ovo je top. Okej, analog permanently, I... A i rolam ovo, a? Aj, ovo je še sreće glome i loli. Ajde, bo to rola! Znači, kako beš? Reroll. Reroll? I sad uzmi se te reči to i to. Da, može. Ajmo! Tebro, sad ću dobijem opet heroja. Okej, ovo je skin. Ovo je skin do jaja. Do jaja skin, brazi. Ovo je skin, ne do bog nikome. Ovo je skin je ovdje sranje isto. Ma sranje. Aj neki. Nemoj to, pa je skup. Dole vin ovu, ovu vin, skrticu. Ma ovog ljubitla sam, brate, ne do boga, imam ga već. Šta kaš? Ljubitlasti Zek, brate, najgore skin. Okej. Okej, učiš šarke... Dobro je vazira, jebo bi je. Tebra, šarke na respiratoru, dobro. Čelač. A dobar skin, brate, baš. Nemoj Renektora, to ti je mnogo dobar skin za Renektora. Da. Dobar, Rik, da je htio lik bi ga sad već on lokovo, bura za let sve. Ma, koga boli kurac za Renektora, realno. Dobro. Top, ovo ti je bomba. Ovo je legacy skinčić i to brutala skinčić. Okej. No skratu, sranje, dalje. Joj, imam. Popi ono, brate, što si dobio danas. Znaš, to su neki još random, ko da je bitno, vidiš da je ono, što ih nisam lokovo već, da se sad muljaš kao gledaš. Ma te vrat, zato što ja imam 3 akaunta sa svim skinovima, pa me boli kurac. Da random istekći. Pa ne, vidiš, ovaj ne bi, ovaj ću dan okan kasnije. Stavi neki god Darius, ono, da bude baš, možda će... Što jače skinove staviš, jače ćeš dobiti. A, nije. Ne, nije, random je. Fuck, shit! Au, šta si ti dobio, brate? Ovo je dno dna. Ovo je najsrećno. Znaš da li skin postoji? Tebe, nija nisam znao da postoji. Ja sam pogledao, brate, koji je ovo heroj, povijem u facu. Običan Garen samo ima drugi duks. Kunem ti se, ovo je... Znači, rak.
Deli ćeš mi ti garena, druže, padnem u mrak. Bukvalno. Okej. Okay. Primaj. Dva Blood Moon i jedan... Bez veze, moram Blood Moon. Lol. Šta ti će danas... Odlučio lik sve skinove. Loli popi. Loli. Lik je odlučio sve skinove za popi, kunim ti se. Tek jer imamo još neki koji je sran. Daj tu, ajde, tu u kobasičarku. Stavim. Ajmo dalje. Drogi dok sad. Ovo je kurčenje, iskreno. Da, ovo je... Delke jebo bi je, pretpostavljam. Da. Rastavio bi je Delke, brate. I hvatao bi je za ove uši, brate. Uglavnom. Dalje? Može. Tera, ovo je najgore skin u igri. Kobasicu stavim. Koji bre kobasicu? Druga ona gore, viš? Kobasičarka. Kobasičarka! Jezio. Može. Ili ovog ija, prljavog, mrtvog ija, šumak nije. Neto. Ovo pankeva, brate, ovo su njegove, ne sam da igra. Neto, ovo ne njegove. Sve su njegove, brate. Ostavi taj. Ovog skarnera prljavog dole levo stavi. Da, tog skarnera koja rerolaš, ništa nisi radio. Okej. Topina ide gaz. Okej. Skarnera, znači bacamo sigurno. Da, i ono tima skroz levo. Da, ono krša, da. Da, to je krš. I... Majeski ti one, brate, koji hebe nisu pobedili, brate. Okej. Ovo je najskin, iskreno. To je baš lep skin, da imaš i hrome za njega. I to je novi. Oooo. Dajmo dalje. Možeš tu vein. Ba, ne do bog nikome ovo vein. Taj Twisted Edge to... game, ma da ovo je dobar skin. Teraz Singe me baš ne zanima. To je Pantheon, to je Pantheon, ovo nema veze. Da, i... Ovo je Pantheon. Nije on me ne zanima. Imaš dve ove Ahri gore. Da, KDA, ja. Može, ajmo. Ceš mi na kar. Aaaa! Ne šeč. Šta je ovo? Union Jack, Beatlestick, to što je dobro. Ovo je skin nisam. Ovo je legit ujasnjen. Bro, ti si dobio dosta jungle skina ovdje, nema. Da. To bačnemo i ovdje. Znate, što meri rolaš sve, ko šta radiš, buraz, mnogo me nerviraš ono. To, Scientista i Alistar. Pa ne, gledam, neke bi ostavio, kapiraš, jebi ga. Koje bi imaš akauntove sa svim skinovima, ti sad muljač kao hoćeš, nećeš. Ajde, stari. Ajde sve da rerolamo, ajde kad sam već krenuo. Nice, Legacy. Mundo. Okej, ne, punkila se ne ljutio, ne mogu, brate, moram sad sve da rerolam, ljudi. Ne sve moj brat da se ljudi... ovo je skinjeno. Buraz! Vidiš kako ide buraz kada kreš da reroluješ ranu! Tako je, sve ide, sve skinove. Ide gas. Okej. Na rerolu dobiješ kutiju ove što... Ovo je baš nodna, ovo je brat. Tega, nisam mogao gore ih da dobijem. Majko, mila drag. Dotekao sam dno život. Okej. Tebra, ovo je prava dama, ovo se vodi na date. Ovo je baš dobar udarac, majke. Tebra, ovo idemo na date, brat. Kakav date? Reroll. Nice. Okej. Ovo je nice. Dobar skin za jasno, iskreno. Okej. Lego je dači. Samo trenutno kakav ćemo napravimo, brat. Zato je jedan skin koji ću napravim sigurno. Ooo, nice. Napravi ga odmah da ga ne rerolaš slučajno. Da, to sam bolje odmah da ga kapiš. Upgrade to. A, dojavio je taj skin Zeka, iskri. Jest. Okej, ajmo dalje. Dobro. Spirit Blossom, Jone, bato. Vidi se da će da si igra Jone, dobro. Čak i taj skin za Viktora je brutalan, nemoj to da rerola. Nije. Pa i nije da. Nije, brat. Ajde. Možda ti prvi ostaje ovog Rek'Sai, brate, zanimljiv je. Okej. Ovo je za pijama party, ono, znaš? Da, ono prvo idete na date, idete prvo na date, pa onda idete na pijama. Ajmo, gaj ovo. Okej, jedan legendary, drugi legendary, treći legendary skin. I dobit ćeš Prima Ludira sad. Jeste spremni? Klik niks gore, ono, nemoj smeta mi.
Da, i mene. Da. Fiki, molim te. Hoću. Znači, još smo spremni. Prime Luder, ide Prime Luder. Znači, shot kolam Prime Ludira, ako jeste, gasite svi live-ove. Možete... Ne, 20 eura ako je Prime Luder, znaš? Ajde. Molim te da je Prime Luder. A, jebikaš. Dobro, nije toliko loš, brate. Nije loš, nije loš. Ali ne vredi 3 Legendary ovdje. No, nikako. Okej, ajmo dalje. Okej. Snowmerdinger, ide gaz. Ori, imaš chestova gore, kako hoćeš. Nema. Sad je dobio, znaš koliko chestova, bro? Jedan. Jedan. Ooo, ovo je nice, ovo je nice. Zombies, Blair Jinx, dojasni. Ovo je nice baš. XXX. Ovo, bazi banjkev. Uuu, nice, ovo je dobro skin. Daj ovu zajericu, brate, koji je be. Šarketa. Panjkevu, šarketa i... I opet panjkevu dole. Eto ga dole. I panjkeva, no ga drugi, Draven. Drugi, Draven. Kiti, kiti sad! Ne, evoš kiti sad, moraš... Kiti! Ovo su tvoji heroji i šarketovi, ajde. Znači kombinacija, brate. Ovo se zove... Evo, igrmi kurvica, stavi Katarinu! Gdje gaši, gdje gaši. A ne, fazi, treba im jedna kurvica između njih dvoje, brate, da ih posadlje dožive. Ajde onda stavih između njih dvoje. To. Možeš između, ne, to. To. E, tako, e, to je to. Šarke, kurva, Panković. Najjače, gledaj kakva riba, druže! Gledaj kakva riba! Ide gas, ide gas, to je to. Te, bro, prava dama, brate, prava dama. Je dama, druže, najjače, bre. Juju, kakav skin, druže. Bož, ne, ne, ne. Da, da ga napravim, brate. Ajde još ovo, Panteriju, ovog i drevene i to je to, i ove ostale skinove da napravim. Može. Okej. Užas, ovo je cringe, ovo je baš pre cringe skin. To ćeš ja im skin, buras, baš je dobro. Ružna riba i ono cringe skin. Te bra, nema veze, kako god, bilo je jako, jako zanimljivo, ljudi. Jako, jako, jako zanimljivo.